I veliki pozdrav svima, ovo je prvi dan mog serijala za 30 dana fit. Od danas ćemo da krenemo da merimo rezultate, ja ću vam pokazati koliko sam teška, izmerit ćemo, ne znam, obim, ne znam, kukova, zadnjice, struka itd. Pa ćemo da vidimo na kraju koliko sam zapravo, kakve sam rezultate ostvarila, pokazat ću vam moju težinu itd. Ja želim da vam kažem da odmah na početku, evo da danas sam krenula već da jedem onako slabije, ne mislim kao slabije u smislu ono kao da sam drastično smanjila neku količinu hrane, nego sam uzela da jedem, ne znam, nešto jednostavno, pa sam jela neke, nisu žitarice, nemam pomenja, nešto se umočila, nešto se sipa mleko preko njega. I jela sam bananu, jela sam voće, pila sam dosta vode itd. Ono što hoću da kažem jeste da nije potrebno da izbacite hranu, nego da jedete više puta po malo. Velika greška ljudi je što ne jedu ujutru, nego jedu tipa u 5 sati, najedu se za ceo dan i onda tijelo u svom tijelo samo pravi svoje, da kažem, zalihe itd. Više hrane ostaju kao mast itd. Ne znam, nisam baš najstručnija, ali otprilike nešto znam. Tako da, najpametnije je da jedete pomalo, više puta, ja uglavnom jedem 6-7 puta na dan. Tako će biti i u ovom serijalu, vrlo često ću jesti dosta. Ali hajde da pogledamo prvo moju težinu. Obično žene ne mogu da pokažu svoju težinu, meni neće biti problem, jer je ovo, ajde da kažemo, zbog serijala. Ajde da vidimo. Pa imam možda 62, da kažemo. 61,5 ili šta god. Ali, eto, toliko imam. Sljedeća stvar koju želim da vam pokažem jeste moje telo. E sada, ja imam jako, jako veliki problem, generalno, sa kukovima, u smislu da imam jako uzak struk, a široke kukove i onda često dobijam spoilere. E sada, kao što vidite, ovaj ovdje deo, meni se praktično rebra vide koliko sam tu, da kažem, mršava, ali zato ovaj ovdje deo, i dosta su mi neaktivni ovi dole mišići, tako da ću se ja to potruditi da aktiviram malo više i da probam da skinem ove spoilere. Ukoliko neko ima savjet za spoilere, nek mi piše u komentarima. Također pokušat ću i da podignem moju zadnjicu, to jest da je malo više zategnem, da izgleda lepo. Evo, kao što vidite, ja nisam puno debela, ali imam ove spoilere, ovo salce itd. Da, ovo pritom nisam zategla stomak, evo sad malo da uiii. Da vidite kako ja ovdje imam kontrolu totalno i od ovdje dole nemam kontrolu mojih mišića. To je upravo zbog onoga što ja nisam vežbala. Nisam vežbala, često uradim one obične trbušnjake umjesto da radim jedne druge trbušnjake koje su teži i zato nisam mogla da aktiviram lepo tole trbušnjake. Također, našla sam i aplikaciju na Play Store koja se zove 30 Day Fit Challenges Workout, koja ima razne vežbe, svaki dan povećava količinu vežbi, pa ću ja to da krenem već od danas. Ali tu ima također i drugih aplikacija, ali mislim da je ova zaista super. Probat ću ja ovu prvu, ali ću vam javiti, pošto sam ovu koristila pre, tipa to sam krenula dan dva i već me ono bilo, nisam imala volju, ali danas ću, to jest u ovom serijalu ću se potruditi da uradim zaista sve. Ali ću dodati i vežbe za leđa i slične stvari zbog toga što zaista želim da ispravim kičmu. Evo ovdje imam metar i imam papir, to mi je kemijska. Ja ću da se izmerim, da vidim čisto dimenzije svog tijela sada. Izmerila smo se da imam 62 kg, pa ću da napišem na papir svoje dimenzije i na svakih nedelju dana ćemo provjeravati da li sam i koliko sam smršala, to jest na 7 dana, pa ćemo posljednji, to jest 3 puta ćemo na 7 dana, pa ćemo posljednji put na 9 dana zbog, you know what I mean. Evo ga, to su dimenzije,
Ja ću večeras da radim neke vežbe, ja ću vama u nekom od narednih klipova pokazati te vežbe i mislim da bi to bilo to za ovaj video. Za sada mi je jako bitno da imam jako veliku motivaciju, da zaista želim da vežbam, želim da smršam, želim da dovedem svoje tijelo u red. Ne zbog toga što želim samo da smršam, nego zbog toga što želim da dovedem svoje tijelo u kondiciju i zbog toga što želim malo više da se posvetim i orientalnom plesu kroz ove sve vežbe. Tako da, vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bye!